samo da kažem, topla je voda. Prelepo je. Sam se rodiš i prihvatiš da moraš da budeš nekada i sam. Ali meni to ne smeta. Ja nisam usamljena. Mir. Ko hoće, hoće. Ko ne, ko ne zna i ne ume. Na silu se ništa ne može. I to treba shvatiti. Ovo je divan osjećaj koji ne treba propustiti. A šetnji po gradu, to ima sluči. A ovo samo 10-12 godina. Prema tome... Eto, ja šetam. Jer ovako volim. Jer je ovo doživio. Ko shvati? Razume. Nisam od onih žena koje mora da bude sve po protokolu i regularno, onako kako drugi zamišljaju. Ja to radim zato što ja to volim. A ne da bih ja nekog impresionirala. Ne. Jer ovo je život. A sreća se može i kada se deli. Tako. Da smo bar naučili sa vladali. Na tome... Imam ja sa kim da šetam. Ali oni nemaju volju za tim. Prijetno vam želim.